kako izveštavanje s gradskog veća? Gradskog veća, svi dobiju dnevni red gradskog veća i dobiju saopštenje. Pa mi ne možemo da radimo bre od njih, od njihovih štikli, od njihovih toaleta. Ma naravno da je bitno, jer to je novac svih građana Srbije, tako da je od izuzetne važnosti da on bude transparentno trošen. Meni je važnije da se troši za pametne stvari, za neke investicije koje vraćaju pare. Apsolutno je to značajno bitno, jer svi mi kao poreski obveznici bi trebalo da imamo uvid u to na koji način se troše naše sredstva. Siguran sam da je on izuzetno bitan i jer transparentnost rada svih državnih i javnih institucija je po meni najviši prioritet. Ukoliko toga nemamo, to samo po sebi izaziva sumnju, je li tako? Bez obzira da li postoji osnov za to ili ne. Nisam nešto posebno, što kažu, nešto se interesovao, ali obično i ne bih volio da nešto dajem komentar ako nisam nešto čitao o tom zakonu i postojećem i predlogu novom i to. Mislim da znam sasvim dovoljno jer sam se par puta i obraćao povereniku i dobio sam informacije koje su mi bile potrebne. Thank you.